Bez obzira na određene prezentacije Kulturnog centra u Vršcu, ono na šta su se odlučili u ovoj ustanovi jeste da naprave jednu 3D online galeriju na kojoj bi bili izloženi radovi različitih autora. Na tu ideju smo došli tako što je umetnica Jelena Gorički ima svoju sobstvenu 3D galeriju i mi smo u jednom navratu u toku pandemije zapravo postavili priču o toj njenoj izložbi i njenoj 3D galeriji i to je dosta dobro prošlo, imalo dosta pregleda i onda smo odlučili da pokušamo da negde na internetu pronađemo varijantu da napravimo sobstvenu 3D galeriju i da na taj način prezentujemo neke nove umetnike. To se i desilo, kao što ste rekli, 15. maja na platformi Kunstmatrix smo napravili galeriju Savremena kulturni centar i od tada, evo smo, do sada smo izložili radove dve umetnice i od 7. juna nas očekuje i treća izložba. Prva umetnica čiji su radovi izloženi je Tamara Jovanović. U pitanju je izložba Anatomija prostora. Umetnici se smenjuju na 10 dana sa po 10 radova. Nakon Tamare izlagala je Ivana Živić sa izložbom Sobe od vode. U pitanju je izložba slika Ulje na platnu, koja je takođe pokazala se veliki interes i za njenu izložbu. I evo sad nakon Ivanine izložbe krećemo sa trećom autorkom. U pitanju je jedna nova autorka, nepoznata do sada publici, Katarina Mrčela. U pitanju su digitalne ilustracije i mislim da čak i nosi ilustracije izolacije, nosi naziv izložba i ona će moći da se pogleda od 7. do 17. juna. To je ovako premijerno za vašu televiziju. Još uvek nije postavljeno do kraja, ali će ovih dana biti postavljeno i 7. juna će moći da se pogleda. Kulturni centar u Vršcu počinje normalno sa radom od četvrtka 4. juna. Izložbom o Jevrejima na Balkanu. U pitanju je izložba koja je organizovana sa Institutom Cervantes. Izložba će biti postavljena u galeriji Doma vojske i moći će da se pogleda pre podne od 10 do 12 časova, kao i uveče od 18 do 20 časova.